хоть грозная вышла. Ну, хоть и сыграла. Ovo možemo da kažemo da ide nekim svojim tokom? Pa ide svojim tokom, pa i ako se desi, šta sada radimo? Mislim, sad to, i sami smo rekli, postalo ono kao normalno, ali je lepo da vidiš ovako nešto. Da, ali kao mi se oduševujemo, kao, ljudi, oni se češkaju. Pa zato što smo navikli ono kao op, op, odma. Razumeš, ovako, tako da sad ovo stvarno baš mi je lepo. Ali vidiš o čemu oni pričaju, oni se češkaju i komentarišu, ja ne bih bio s tobom u vezi, pa ne bih nija bila s tobom u vezi. Pa dobro, to tako uvijek ide. Gajo, ja sam mu rekla da ne bi bila sa svojim mužem, pa sam, da me izluđivo, me nervirao me, pa sam završila opet sa njim, vidiš ti to. Pa, majke mi. Je li tu bio uporan ili si ti na kraju ipak odlučila da... Ma, bio je uporan, ali toliko me je nervirao da ja tebi ne mogu da objasnim. Od me, od svih njih, da kažem, u plesnoj školi, pošto je bio moj profesor plesa, on me najviše nervira. Zato što uvijek bio...